Vi znate da se završila serija Bićemo prvaci sveta. Gospodin Darko Bajić je tu opisao jedan lik naše profesije, znači novinara. I zato sam ja pozvala u goste Nevenu Ristić, ali da vidimo mi koja je igrala novinarku, da vidimo taj insert i da pogledate o čemu se radi. Evo me, Veljo. O! I, i, i. Mislim da smo se izvukli. Ha! To će, stvare. Odobrio je uglavnom sve delove, samo moramo da izbacimo tamo gde kritikuje ministra sporta. Naravno. I to je to, naravno. Jesi pogledao ovo? Šta je to? Koncept. Ja sam poslušala starijeg kolegu, odredila teme i danas je sedmi, imamo još tri dana, a i koncept je sledeći. Znači, sve pratimo iz njegove vizure i njegovih prijatelja kako lagano dolaze do zlata. Sve završavamo s utakmicom u Ljubljani. Na taj način misli da neprimetno zaobilazimo sve ostale teme i to je to. Šta kažeš? To delo je najlogičnije. Stvarno? Najstvarnije. Dobro. Ništa, ja sam odradila i ofove, to ćemo posle da uklopam, mislim da će to biti super. I imamo Dedijera, onda lagano imamo celu priču, njihova želja za medaljom, za zlatom, osnivanje reprezentacije, njihovi počeci, koraci prvi, prve medalje i sve to arhivom lagano krpimo. I onda na kraju zlato. Od plata do zlata. Samo mi je žao što... Morat ćemo da preletimo srebrne medalje. Nemamo vremena, nemamo kad da sve to lepo ispričamo. Dragi kolega Vujošić, da su i naši šefovi bar jednom u životu odredili dovoljno vremena za neku priču, imali bi vremena mi za sve. Pusti sad. A ovako, šta je tu je? Znaš da pališ kameru? Znam, znam. Znaš? Gde se pali kamera? Ajde da te vidimo. Ajmo me zezno. Gde se pali kamera? Ajde. Evo, ovde se pali kamera. Ali ne možeš s te strane, nego ti moraš sa... Tako je. S ove strane se pali kamera. Dobro, evo. Da li pozadina možda ne vrišti? Ako ne vrišti pozadina, ako je objekat za snimanje izoštren. Uslovi su se stekli, snimanje može da počne. Vi ćete danas, koleginice, morati sami da snimate Nebojšu Popovića, jer mene je Bog pogledao. Molim? Dobio sam tezgu. Treba da snimam dečiji rođendan američkog ambasadora. Tezge koje su nepropuštene. Čekam ovo ceo život. Umeš da montiraš, umeš da snimaš. Najjača si kad je najteže. Nešto mi govori da ćeš danas da pokidaš. E, idemo ti mene zezaš sad. Pa kako zezaš? Pa Veljo, ne radi mi, ovo imamo još tri dana. Jesi ti normalan? Veljo! Eto. Eto. Kako je to izgledalo biti novinar? Pa moram da priznam... Kolega snimatelj je? Kolega snimatelj je Radivoje Raša Bukvić i imali smo tu radost da ponovo radimo zajedno. Prvi projekat nam je bio Cvat lipe na Balkanu i evo opet su nas spojili i neko 5 godina nakon i nekako smo, ja sam porasla, ja sam bila baš mlada i tako smo se radovali, stvarali ove likove i skenirali sve kolege u krugu koje smo do tada sretali. Kako ste uspeli da uđete u ovu profesiju i da li ste zažalili možda da niste novinar umjesto toga što ste glumica? Ja sam našla veliku sličnost i povezanost između vaše profesije i moje profesije. Pre svega, ako radimo sa 100% snage i sa 100% celog srca, onda je potreban veliki profesionalizam, odgovornost i predanost tome. I to znači da nemate vremena da spavate, jedete, odmarate i većina ljudi vas u okruženju ne razume dok to radite, zato što ste predani tome i želite da to odradite i da stanete iza toga što ste radili, jer znate da snosite veliku odgovornost za to što predstavljate. I ja sam tu tako imala veliku odgovornost da opravdam vašu profesiju koja je isto tako odgovorna koliko i moja. Jer ja da sam je loše uradila, verujem da ne bih bila sad ovde, sedela ovde sa vama. Pretpostavljam. Inače, ovaj reditelj Darko Bajić je očigledno, kreirajući to, išao po hodnicima naše televizije. Osluškivao, pitao, gledao. Pa, znate kako? To jeste pitanje za njega. Ne znam kako je on tragao. Ali znam da smo se u jednom trenutku jednog snimajućeg dana, baš je blisko povezano sa ovom epizodom, susreli sa razmišljanjima. On meni nije kontrolisao gde ja nalazim inspiraciju i nadahnuće za kog sam se novinara zakačila. Ja sam imala nekako budno oko da posmatram vaše kolege, a moram da priznam sada i javno i vas. Imala sam tu radost da gostujem kod vas.
I onda sam posmatrala kako tako neki vrstan novinar koji ima iza sebe toliko i toliko hiljade kilometara pređeni. Čekajte, polako, ali vi ste ovde jako poslušni, Dušo. A vi niste? Ne, čekajte. Vi ovde uvažavate jednu, uvažavate drugu. Imate čitavu listu šta ćete uraditi. Da. Ja sam fascinirana tom sistematičnošću koju ste mi pokazali u ovoj našoj profesiji. Umete i sa kamerom, umete sve. To je idealizacija božanstvena posla. Dobro, da. Ali ima nešto drugo. Vi ste zapravo radili razgovor sa mojim prvim urednikom, Nebojšom Popovićem. Tako. Jel? Tako je. Jel tako? Tako je. Kada ste mi rekli tu informaciju, ja sam bila jako radosna zato što baš u sceni, kada imamo maleni sukob Nebojša Popović i Nevena Vujošević, u tom trenutku je Darko Bajić odlučio da baš izgovorimo jednu vašu rečenicu, a to je da, zato što su mnogi bili protiv njegovog načina rada, možda nisu bili naviknute na njegovu strogoću i tu njegovu disciplinu, ali onda je izletala rečenica koju Darko rekao, sada je vreme da kažeš, ali mnogi su vam na tome zaslužni i zahvalni. I onda smo tu kao dali jedan, ajde da kažemo, jednu pohvalu vama, što smo imali nadahnuće. Ispada da sam vas zato zvala u program. Nego, da dobro, kažem, recite, na meni je da kažem. Slušajte da vam kažem. Recite. Recite vi meni šta spremate. Sada trenutno da. U budućnosti. Pa bavim se svojim putujućim pozorištem i sada pripremamo novu predstavu na leto i iskreno se nadam da će biti premijera u septembru. Putujuće pozorište Teatar Vihor koji smo pokrenuli prošle godine u septembru mesecu. Je li tako? Tako je. Želim vam sve najbolje. Hvala. I možda je dobro da niste došli u ovu profesiju. Teško bi zadržali tu vitalnost, tu odmornost i tako lete. Ja se iskreno nadam da me to isto pitanje postavite kroz par godina. Da li ću imati ovu vedrinu? Sačekat ću vas. Može, sigurno ću vas sačekati.